Poštovane dame i gospodo, drugarice i drugovi, otvaram 68. sednicu Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo. Sednici je prisutno 9 članova odbora, tako da imamo kvorum za rad i odlučivanje. Pored članova odbora, sednici prisustvuju ispred Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, Aleksandra Damjanović, državni sekretar u ministarstvu, Jovanka Tanacković, Gordana Zorić, Damir Ledenčan, Tatjana Rašeta, Jelena Sofrić, Ivana Božić, Đorđe Milić, Nikolina Đorđević i Ana Gemaljević. Nadam se da nisam propustio nikoga da od prisutnih pomenem. Ako jesam, nemojte zameriti. Ja bih molio članove odbora da se izjasne o predloženom dnevnom redu. Ko je za? Danas će glasanje malo po običaju ići sporije zbog velikog broja amandmana. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 9, protiv niko, uzdržanih nema. Konstatujem da je protiv nema, konstatujem da je odbor usvojio predloženi dnevni red. Prelazimo na rad po dnevnom redu. Pod prvom tačkom imamo predlog zakona o posebnim uslovima za realizaciju projekta izgradnje stanova za pripadnike snaga bezbednosti koje je podnela vlada. Podneto je ukupno 619 amandmana. Predlažem da odbor oceni da su svi podneti amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Da li se neko javlja za reč? Ne, hvala, zatvaram diskusiju. Molim da se odbor glasanjem izjasni ko je za to da ocenimo da su svi amandmani podneti na predlog zakona o posebnim uslovima za realizaciju projekta izgradnje stanova za pripadnike bezbednosti u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Ko je za? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10 članova odbora, protiv nikog, uzdržanih nema. Konstatujem da je odbor ocenio da su svi amandmani koji su predloženi u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Na drugu tačku dnevnog reda, na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o plovidbi i lukama na unutrašnjim vodama, koji je podnela vlada, podneto ukupno 206 amandmana. Predlažem da odbor oceni da su svi podneti amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Otvoram diskusiju o drugoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Ne, zatvaram diskusiju. Molim odbor da se glasanjem izjasni ko je za to da ocenimo da su svi amandmani podneti na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o plovidbi i lukama na unutrašnjim vodama u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Ko je za? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10 članova odbora, protiv niko, uzdržanih nema. Konstatuje odbor ocenio da su svi podneti amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Na predlog zakona o postupku upisa u katastar nepokretnosti i vodova koje je podnela vlada podneto ukupno 217 amandmana. Predlažem da odbor oceni da nije u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije amandman na član 55 koji su zajedno podneli narodni poslanici Vjera Radeta i Filip Stojanović. Takođe, predlažem da odbor na osnovu člana 163 stav 2 Poslovnika Narodne skupštine odbaci kao nepotpune sledeće amandmane na član 30 koji su zajedno podneli narodni poslanici Vjerica Radeta i Vesna Nikolić-Vukajlović, na član 34 koji su zajedno podneli narodni poslanici Vjerica Radeta i Aleksandra Belačić i na član 48 koji su zajedno podneli narodni poslanici Vjerica Radeta i Milorad Mirčić i predlažem da se ostali amandmani oglase, odnosno utvrdi da se u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Da li se neko javlja za reč? Ne, hvala, zatvaram diskusiju. Ja bih vas molio da idemo redosledom kako sam i predložio da se izjašnjavamo, s tim što je predlog bio da se ovaj amandman oglasi da utvrdi da nije u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Znači, ko je za to da odbor oceni da je u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom navedeni amandman član 55 koji su zajedno podneli
narodni poslanici Vjerica Radeta i Filip Stojanović. Zaključujem glasanje. Za nije glasao niko, protiv 10, uzdržanih nema. Konstatujem da je odbor ocenio da ovaj amandman nije u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Sad bih vas molio da se glasanjem izjasnimo za moj predlog da odbor na osnovu člana 163 stav 2 poslovnika odbaci kao nepotpune sledeće amandmane: na član 30 koji su zajedno podneli narodni poslanici Vjerica Radeta i Vesna Nikolić Vukajlović, na član 34 koji su zajedno podneli narodni poslanici Vjerica Radeta i Aleksandra Belačić, na član 48 koji su zajedno podneli narodni poslanici Vjerica Radeta i Milorad Mirčić. Ko je za ovaj predlog? Zaključujem glasanje. Konstatujem da je za glasalo 10 članova odbora, protiv niko, uzdržanih nema. Konstatujem da je odbor ove amandmane odbacio kao nepotpuno u skladu sa članom 163 stav 2 poslovnika. Sada vas molim da se glasanjem izjasnimo ko je za to da ocenimo da su svi preostali amandmani podneti na predlog zakona o postupku upisa u katastar nepokretnosti vodova u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Ko je za? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10 članova odbora, protiv niko, uzdržanih nema. Konstatujem da je odbor ocenio da su svi preostali amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Četvrta tačka dnevnog reda: na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o prevozu tereta u drumskom saobraćaju, koju je podnela vlada, podnete ukupno 97 amandmana. Predlažem da odbor oceni da su svi podneti amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Otvaram diskusiju o četvrtoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Ne, hvala. Zatvaram diskusiju. Ko je za to da ocenimo da su svi amandmani podneti na predlog zakona o prevozu tereta u drumskom saobraćaju, koju je podnela vlada, u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Ko je za? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10 članova odbora, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem da odbor ocenio da su svi predloženi amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o prevozu putnika u drumskom saobraćaju, koje je podnela vlada, podnete ukupno 54 amandmana. Predlažem da odbor oceni da nije u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije amandman na član 1 koji je podnela narodni poslanik Vjerica Radeta. Predlažem da odbor oceni da su svi ostali amandmani koji su podneti u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Otvaram diskusiju po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Ne, hvala. Zatvaram diskusiju. Najpre molim odbor da se izjasni o amandmanu za koji sam predložio da se utvrdi da nije u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Znači, ko je za to da odbor oceni da je u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom navedeni amandman član 1 koji je podnela narodni poslanik Vjerica Radeta? Zaključujem glasanje. Za nije glasao niko, protiv je glasalo 10, uzdržanih nema. Konstatujem da je odbor ocenio da ovaj amandman nije u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Ko je za to da ocenimo da su svi ostali amandmani podneti na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o prevozu putnika u drumskom saobraćaju, koje je podnela vlada, u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Ko je za? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10 članova odbora, protiv niko, uzdržanih nema. Konstatujem da odbor ocenio da su svi preostali amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Na predlog zakona o putevima koje je podnela vlada, podnete ukupno 313 amandmana. Predlažem da odbor oceni da nije u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije amandmana član 3 koji je podnela narodni poslanik Gorica Gajić. Ujedno predlažem da odbor na osnovu člana 163 stav 2 poslovnika Narodne skupštine odbaci kao nepotpune sledeće amandmane: na član 3 koji je podneo narodni poslanik Aleksandar Šešelj, na član 10 koji je podneo narodni poslanik Gorica Gajić, na član 123 koji je podneo narodni poslanik Tomislav Ljubenović, na član 123 koji je podneo narodni poslanik Petar Jojić.
Predlažem da odbor oceni da su svi ostali amandmani koji su podneti u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Otvaram diskusiju po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Ne, hvala, zatvaram diskusiju. Najpre da se izjasnimo o amandmanu za koji sam predložio da odbor utvrdi da nije u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Znači, molim odbor da se glasanjem izjasni da li u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom amandman na član 3 koji je podnela narodni poslanik Gorica Gajić. Zaključujem glasanje. Za nije glasao niko, 9 protiv, uzdržanih nema, nije glasao 1. Konstatujem da je odbor ocenio da ovaj amandman nije u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Sad vas molim da se glasanjem izjasnimo ko je za to da odbor na osnovu člana 163 stav 2 poslovnika odbaci kao nepotpune navedene amandmane. Na član 3 koji je podnela narodni poslanik Aleksandar Šešelj, na član 10 koji je podnela narodni poslanik Gorica Gajić, na član 123 koji je podnela narodni poslanik Tomislav Ljubenović, na član 123 koji je podnela narodni poslanik Petar Jojić. Ko je za? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10 članova odbora, protiv niko, uzdržanih nema. Konstatujem da je odbor ove amandmane odbacio kao nepotpune u skladu sa članom 163 stav 2 poslovnika. Sada molim odbor da se glasanjem izjasni ko je za to da ocenimo da su svi preostali amandmani podneti na predlog zakona o putevima koji je podnela vlada u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Ko je za? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10 članova odbora, protiv niko, uzdržanih nema. Konstatujem da je odbor ocenio da su svi preostali amandmani podneti na ovaj zakon u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Na predlog zakona o železnici koji je podnela vlada podneti ukupno 310 amandmana, predlažem da odbor oceni da su svi podneti amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Otvaram diskusiju po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Ne, hvala, zatvaram diskusiju. Molim odbor da se glasanjem izjasnimo. Ko je za to da ocenimo da su svi amandmani podneti na predlog zakona o železnici koje je podnela vlada u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Ko je za? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10 članova odbora, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem da odbor ocenio da su ovi amandmani koji su podneti u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Na predlog zakona o bezbednosti u železničkom saobraćaju koje je podnela vlada, podneto ukupno 319 amandmana, predlažem da odbor na osnovu člana 163 stav 2 poslovnika Narodne skupštine odbaci kao nepotpun amandman na član 2 koji je podneo narodni poslanik Sreto Perić. Ujedno predlažem da odbor oceni da su svi ostali podneti amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Otvaram diskusiju ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Ne, hvala, zatvaram diskusiju. Molim da se odbor najpre glasanje izjasni u ovom predlogu. Ko je za to da odbor na osnovu člana 163 stav 2 poslovnika odbaci kao nepotpun amandman na član 2 koji je podneo narodni poslanik Sreto Perić? Ko je za ovaj predlog? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10 članova odbora, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem da je odbor doneo odluku da ovaj amandman bude odbačen na osnovu člana 163 stav 2 poslovnika. Sada vas molim da se glasanjem izjasnimo ko je za to da ocenimo da su svi ostali amandmani podneti na predlog zakona o bezbednosti u železničkom saobraćaju koje je podnela vlada u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Ko je za? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10 članova odbora, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem da je odbor ocenio da su svi preostali amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Na predlog zakona o centralnoj evidenciji stvarnih vlasnika koju je podnela vlada podnetu... Interoperabilnost. Samo malo. Nešto. Znači, ovo je bilo tačka 9. Predlog zakona o interoperabilnosti železničkog sistema. Izvinjam se.
Dobro, završili smo osmu tačku Zakona o bezbednosti u železničkom saobraćaju, izvinjavam se. Na predlog zakona o interoperabilnosti železničkog sistema koje je podnela vlada podneto ukupno 113 amandmana, predlažem da odbor oceni da su svi podneti amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Otvaram diskusiju po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Ne, hvala, zatvaram diskusiju. Molim odbor da se glasanjem izjasni. Ko je za to da ocenimo da su svi amandmani podneti na predlog zakona o interoperabilnosti železničkog sistema koji je podnela vlada u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Ko je za? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10 članova odbora, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem da je odbor ocenio da su svi amandmani koji su podneti na ovaj zakon u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Na predlog zakona o centralnoj evidenciji stvarnih vlasnika koju je podnela vlada, podneto je ukupno 54 amandmana. Predlažem da odbor oceni da su svi podneti amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Otvaram diskusiju po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Ne, hvala, zatvaram diskusiju. Molim da se odbor izglasanjem izjasni ko je za to da ocenimo da su svi amandmani podneti na predlog zakona o centralnoj evidenciji stvarnih vlasnika koje je podnela vlada u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Ko je za? Ako ima problem sa glasanjem? Torbice? Dobro, da ne prema sad problem, oko toga nije sporno. Zatvaram glasanje, zaključujem glasanje. Konstatujem da je zaglasalo 9 članova odbora, protiv niko, uzdržan niko, nije glasao 1. Konstatujem da je odbor ocenio da su svi ovi amandmani koji su podneti u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o posredovanju prometu i zakupu nepokretnosti koje je podnela vlada, podneto je ukupno 12 amandmana. Predlažem da odbor oceni da su svi podneti amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Otvaram diskusiju po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Ne, hvala, zatvaram diskusiju. Molim odbor da se glasanjem izjasni ko je za to da ocenimo da su svi amandmani podneti na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o posredovanju u prometu i zakupu nepokretnosti koje je podnela vlada u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Ko je za? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10 članova odbora, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem da je odbor ocenio da svi predloženi amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Na predlog zakona o dopunama zakona o ograničavanju raspolaganja imovinom u cilju sprečavanja terorizma koji je podnela vlada, podneto je ukupno 21 amandman. Predlažem da odbor oceni da nije u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije amandman na član 6 koji su zajedno podneli narodni poslanici Filip Stojanović, Aleksandar Šešelj i Vjerica Radeta. Predlažem da odbor oceni da su svi ostali podneti amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Otvaram diskusiju po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Ne, hvala. Zatvaram diskusiju. Ja bih vas zamolio da se prvo izjasnimo o amandmanu za koji sam predložio da se utvrdi da nije u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Znači, ko je za to da odbor oceni da je u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom navedeni amandman na član 6 koji su zajedno podneli narodni poslanici Filip Stojanović, Aleksandar Šešelj i Vjerica Radeta. Zaključujem glasanje. Za nije glasao niko, protiv 10, uzdržanih nema. Konstatujem da je odbor ocenio da ovi amandmani nisu u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Sada predlažem da se odbor glasanjem izjasni ko je za to da ocenimo da su svi ostali amandmani podneti na predlog zakona o dopunama zakona o ograničavanju raspolaganja imovinom u cilju sprečavanja terorizma koji je podnela vlada u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Ko je za? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10 članova odbora, protiv niko, uzdržanih nema. Konstatujem da je odbor ocenio da su svi preostali amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije.
Na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o bezbednosti saobraćaja na putevima koje je podnela vlada, podneto je ukupno 29 amandmana. Predlažem da odbor oceni da nisu u skladu sa ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije sledeće amandmane: na član 4 koji je podneo narodni poslanik Ružica Nikolić, na član 4 koji je podneo narodni poslanik Tomislav Ljubenović. Predlažem da odbor oceni da su svi ostali podneti amandmani u skladu sa ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Otvaram diskusiju po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Ne, hvala. Zatvaram diskusiju. Molim da se odbor najpre izjasni o amandmanima za koje sam predložio da se oceni da nisu u skladu sa ustavom i pravnim sistemom. Tako da vas molim da se odbor izjasni ko je za to, da odbor oceni da su u skladu sa ustavom i pravnim sistemom navedeni amandmani na član 4 koji je podnela narodni poslanik Ružica Nikolić, na član 4 koji je podnela narodni poslanik Tomislav Ljubenović. Zaključujem glasanje. Za nije glasao niko, protiv 10, uzdržanih nema. Konstatujem da je odbor ocenio da ovi amandmani nisu u skladu sa ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Molim odbor da se sada glasanjem izjasni ko je za to da ocenimo da su svi ostali amandmani podneti na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o bezbednosti saobraćaja na putevima koji je podnela vlada u skladu sa ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Ko je za? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10 članova odbora, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem da je odbor ocenio da su svi preostali amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Ovim smo isključili i iscrpili sve tačke dnevnog reda. Zahvaljujem se kolegama i gostima na efikasnom radu i zaključujem ovu sednicu.